pa svima ljudi, danas igramo novu epizodu Brawl Starsa. Da vidimo, čekaj, sad sam si kameru uključio, neću kameru. Oprostite. Oh my god. Da vidimo, jer će Seba ići sa mnom. Ajde Seba. Ajde, dođi sa mnom. Dobro, ja idem igrat solo, ajde, solo, da ovo si trebam negdje staviti, da mi se, čekaj, to ću... 3, 2, 1, 0, pozdrav ljudi, danas imamo bazar! Ne budi malo tići. Eto, ajde, igraj, ajde, kreni se. Igramo, oh my god! Ovi ćemo ubit. Dobro. Dobro, Bulme, sad znam da me neće ubit. Okej, ajde. Pazi! Molim vas, pretplatite se na naš kanal. Jako dobar nam je. Biće nam dobar kanal. Se nadamo. Znam, bio je. A ček, ti igraš sa mnom? Da. Gledaš me. Sebastian me gleda. Očito je. Očito je. Ne, uopće. Ubili me. Zašto? Dobro, igraj. U plus 6 trofeja, super. Super, dobro je. Aha, jesi, da, daj budi tiho, molim te. Snimam. I on ništa snima. Želio se nazvat Vruća voda, ali se sad valjda zove Bratići, ili nemam pojma kak se sad zove. Ok, ajmo igrat. Sad ću si uzeti ja... Bula, ajde. Dobar je. Možeš, ajde. Evo i Seba, tu smo kod njegove kuće, pa onda zadnju snimamo. Evo, pa čekaj, sad igram. Dobra, ajde. Nisti ovu kutiju. Tako, je mi se puni, evo, puni mi se. Super, tam je, evo. Primo. Ubili me, zašto? Dobro, minus 1. Ajme, kak su mi grozni video. Ali dobro. Pa, dobio sam Rika. Budem izbacio taj video kad sam dobio Rika. Šta? Neću te pozvati, šta bi te pozvao? Zašto bi te pozvao? I ne mogu te još pozvat. Kako? Pa ne mogu. Piše mi da ne mogu. Okej. Daj da si uzmemo možda Colta. Nam pojma. Nećemo. Trebamo crate. Evo, pozvao sam te. Jej. Kaj? Aha, jel igraš? Ja sam si uzeo Bula. Ne, uzet ću si... E, ne smijemo si govorit kojeg smo uzeli. Ja ću... Ne smijem govorit. Eto ga, ja sam si uzeo... Bula. Nije. Shelly. Vidjet ćeš. Ne. E, igramo duo. Da, igramo solo. Ajde, da vidimo ko je bolji. Hoće da igramo zajedno za trofeje ili bez? A dobro, ajde, samo jednom taj i onda idemo za trofeje.
ali ja tako trebam, onak... Želim puno pretplatnika. To je jedno kaj hoću. Uhu! Ne! Kaj ako ga vidim, to si ti? Da. Da, i ubit ću te onda. Da, ubili te, vidim. Nisu. Ne, uopće. Kaj? Pa kaj onda? Uuu, ja sam jako... Pa kaj onda? Ok, nisam pobjedio. Dobro, nema veze. Čekaj da te pozovem. E, kaj? Ma daj! Kaj? Dobro, ja, ajde idem igrat. Bože, dragi, nikom ne želi. Ovo je grozan video. Neću igrat, bravo, staro.